Mislim da smo večeras pokazali koliko nas ima i mislim da ćemo pokazati 17. koliko ćemo glasova da osvojimo. Sistem zapošljavanja u lokalnoj samoupravi će biti javan i transparentan. Zapošljavaćemo najbolje među nama, svršene studente i srednjoškolce. Osnovni uslov će biti da budu profesionalni i da znaju posao. To vam obećavam. Jednaka prava za sve, to je naš motiv. Druga stvar koju ću raditi, dati nalog svim direktorima, odnosno direktorima javno-komunalnih preduzeća da raskinu ugovore sa agencijama. U Kragujevcu ima nekoliko stotina ljudi koji rade preko agencija. U Kragujevcu ne sme da postoje radnik prvog i drugog reda. U Kragujevcu su svi radnici isti i zato agencije više neće zapošljavati radnike, već će zapošljavati direktno kod poslodavca.